Zdravo ljudi, Stefke Gaming je ovdje i danas ćemo igrati malo GTA 5. Znači, sad ćemo da se malo zazimo sa modovima, ali kao prvo, ajde izađemo iz Franklinovog stana, evo sad ćemo to na brzinu. Pa možemo malo se zazimo sa modovima, znači imam jednu jako dobru ideju kako se zazimo sa ovim modovima koji sam instalirao. A to je da... Znači, bukvalno ovaj, vidite, ovaj Native Trainer, to bi trebalo svako da zna koji igra GTA 5 Native Trainer, tako da, ajde, sad ćemo, evo, sve ćemo da mu super jump, fast run, fast swim, noiseless, police ignored, invincible i never wanted. I sad ćemo pokažem šta ćemo mi raditi, znači, stvorit ćemo, sad ćemo stvorimo ovaj, kako se zove, insurgent, tako ćemo, evo, ovaj insurgent mi treba, taj. Otvorimo Winkle, sad ćemo da dodamo sve speed boost, znači strong, ja sam vidimo vratno spawn seatbelt, sve ćemo da dodamo. I teleporta ćemo se do Los Santos custom se da ga nabučimo do maksimuma. There, teleport, idemo marker i evo, teleportali smo se, oh shit, ne znam zašto je to Franklin rekao, ali ajde. Znači idemo ovako, ulazimo u Los Santos customs, nice. Insurgent. Za $100 da ga riperam, pa šta sam, ništa mu se skoro nije ni desilo. Stavit ćemo naravno najjače košnice, najjači engine, znači, ajmo stavit ćemo po track. Znači track horn, da bi, ili trubod, da bi onda da bi on delo onako opasno, kako bi se reklo. Znači lights, ksenone, stavljamo neonke, brate, svuda neonke. I ajde bude, šta ja znam, red, napravit ćemo red, tu će biti crno naravno, to je najbolje, primary color, brate, mate, mate je dobar jako, mate, dark red, umak kao dobar je, secondary color, mate, black, naravno black, suspension na maksimum naravno, transmission maksimala, turbo naravno brat, turbo, wheel type, ajde low muscle, ma offroad mislim, taj lik je offroad, tako da. Znači neki dobri čovječe glavi, i ovi su neki default, ovi su, ajde ne znam, možda, aj evo već ćemo, ove su izgledali jako dobro, wheel color, šta ćemo tu, red blaze red, garnet red, candy red, sunset red. Salmon, pink, joj. Ajmo ćemo blazer red nekako, tako deluje dobro. Tires, tire design, custom tires, oh my god. Atomic više, man. Tire, chain wins, bulletproof, već ima lik, to je ekstra. Ajmo, pustit ću, aj, black tire smoke. I Windows limo, i to je to, nabuđili smo ga. I sad ćemo pokušati šta ćemo mi to danas radimo. Ovo je za zezanje s ovim modovima mnogo bolje sa Franklinom, pošto Franklin onako mnogo bolje vozi nego Michael ili ovaj Trevor. Vidite, ima onaj super ability njegov. I što ćemo mi to raditi, znači bukvalno imate ovaj speed boost. I gledajte sad ovo, gledajte sad ovo. Joj, zezu se, ne udrvo, joj. Gledajte ovo. Možete lika da lupite, gledaj, odletat će lika. Odletit će i pukuće se u zgradu. Oh shit, man. Brate, odelik, ajde još malo. Vidite ovo. Bam, brate, oh my god, lansirao sam se. Oh my god. Brate. Lik je crko od toga što sam ga malo udario. Gle koji haos napravili. Gle koji smo haos napravili ovde. Ljudi će se kasnije na posao zbog nas, gledaj ovo. Bam, brate. Crko je odmah kad sam ga udario. Oh damn man, bam brate, gledaj, oh shit, kaki fazon, ali lik odleti, što znači, ali živ lik, živ je, mislim da jeste živ, čekajte, nije mrtav je, onako ne znam, auto će uspio premonuti sam, ne znam kako je to bilo, ali, oh man, oh, čekaj, ajmo, never wanted off, jer ćemo da dodamo, 5 zvezdica. Ajde prvo da dodamo 2 da imamo kako će onda pa ćemo dodati 5 zvezdica. Znači jednog tamo policajci da imamo šta može ovaj auto da uradi policajci, baš me zanima.
Oh shit, brate. Gotovi su odmah, znači nema ih. Nema ih odmah, čim sam ih video, nema ih. Idemo, bam, oooo, vidi, vidi, odleteli su, joj, gledaj kako lete. Gledaj kako lete, zaustavim. Jao, pao je na prodavnicu. Vidi ovo, na ženu, na ženu. U, ovdje, ta žena imala sreće, sad gledaj. A ovi liko i živi, i dalje možda se pokreće auto, gledaj ovo, o. Čekajte, ajde, sad ćemo dodamo player 5 zvezdica. Ti, možda će 5 zvezdica moći. Protiv nas. Ohohohoho. Vidite li vi ovo, ej? Ju bam, brate. Oh, shit, brate. Zapalio im se auto. Vidi ovo. Ohoho. Oh, yeah. Oh, odleteo. I izgubili smo, slavno policajci ne vide gde smo. A sad će da vide. No visual, ha? Jo, zoom, brate. U banderu, lad. Zoom, brate. Ijaj, koja fora je. Opa, opa. Ajmo, ajmo. Brzina, doom. Opa, aj nećemo tamo da idemo. E, e, ovo. Već je došlo ni specijalci, gledaj ovo. Ijaj, odu specijalci, nema ih, brate. Ni specijalci ne mogu ništa. Vidio, e, ovo je onaj. Ja ovog ću da uradim. Uuu, brate. Ali ne može nam niko ništa, brate. Vidi ovo. Sve razbija. Vidi ovo. Ohoho. Ali taj policajac imao sreće sad za malo da ga lupi. Evo ovog ćemo pošaljimo. Oh, damn son. Damn, brate. Kako se zancija u modovima. Au, čoveče. Vidi, likovi lete. Likovi lete dole. Znači, bukvalno lete. O, jedan, dva. Ovo će u banderu, o, puko je, brate, puko je, puko je, gledaj ovog. Sakriješ se iza auta, ali to će neće ti ništa pomoći. O, man. Opa, ali da, ali nije nam ništa, nije nam ništa, čak i kad se zalupimo. Ali ono što mi je čudno je to što ta bandera je drvena, a ovaj auto kako ume da rascupa neke automobile tako da lete, a ne može obično banderu da sruši. GTA logika, ej. Ajoj. Sve je eksplodirao, gledaj ovo, double, double, double. Dva auta jedno. Dobar. Boom, brat. Jao, ne, opet bandera. Ajoj, i dobro sletanje. A nije baš toliko dobro, joj. Zabao mi facecam, koliko ja vidim, ej. Zabao mi facecam, ladno. Oh, damn, još jedan crko, čekajte, znam, imam ideju. Ajde probamo vojnu bazu da vidimo kako će tamo biti. I vidim ja da mi zabao facecam, ne znam zašto. Žurio sam. Oh, yeah, man. Dobro smo ušli. Nemo mi šta ovi likuju protiv nas. Vidio ovo, ćemo da ga, vidio, bum. I sad će da udari onog. Jao, neće, jao, neće, neće, neće da ga udari. Ali koja fora, ej. Ovo insurgent jedan je od načih auta. Ili ovo je kao neki džip, pre bi se rekao, džip. Žurio je džip. Ajmo vojnici, šta je, niste me napadate, a, zoom, brat. Wow. E, tu ima nekog. Evo ih, džipovi, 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 ajde. Ovog lika sam već udario i lik se vratio nazad. Oooo, eksplozija, brate. Šta će ovaj nigde radi? Ne može mi ništa ga. Samo ga lup, samo ga oduvam, ništa. Ništa mi ne može lika, oduvao sam ga. Gotov je. Iba! O, joj, iba! I... treći, aj prvamo tank. Tank, da nađemo, da imamo šta, da li tanka mogu da pomerim. Da li možemo tank da pomerimo, baš me zanima. Ili još bolje, da li možemo avion da pomerimo, ovaj veliki titan. Žurio sam, jao, može da se pomeriti, može. Ali je teško, teško je pomeriti. Jao, pomerio sam ga. Žurio sam, oh my god, sve sam pomerio. Oh my god. Zalupio sam ga, čekajte. Ja, evo ga GP1. Bam!
tog je lako, čovječ. I žurio sam. Gledaj. Oh yeah, poslije ga u vis. Ovi će da eksplodira definitivno. I ovo, je li to tank? Jeste. Hajde prvamo tank da pomerimo. Žurio sam. Oh my god, stvarno je teško. Prevrnuo sam ga. Uspio sam da ga prevrnem. Ivo. Sad ću u helikopter da ih pošaljem. Oh yeah, u helikopter sam ih poslao. Prevrnuo se i on. Ovi lik će da uništi samog sebe. Jednog je još jedan tamo iza. Aj njega. Žurio sam. Yeah, man. Prevrnuo se i on. A ne može mi ništa, gledaj, puca u prazno, ubiće samog sebe. Ne, hoće se stavi nazad, ali eksplodirao je, ubio je samog sebe, ladno. Ladno, ubio samog sebe, liku. Ajmo sad ovo, BAM! Koji fazon, ej, i ovo je eksplodiralo sad. Dobre. Jao, gorimo, ej. Gorimo, ladno, evo prestalo. I žurio sam. E, opet gorimo. A u dalje pucaju nas, gde su, evo ih. Žurio sam. Jao, ne mogu, nisam ga uspio prevrnuti. Lik je jako. Žurio sam. Brate, ajoj. Viga. O ne, cilja me. Gorim, ali to me neće prečiti da ga... Oh my god. Leteo je. Čekajte, ajmo da se rašamo ovog. Iako gorimo, ko nenormalni. Auto mi i dalje radi, iako gori. Oh man. Ne mogu nam ni tankovi ništa. Ja, uništili smo ga. Eno ga još jedan. Dvom, brate, žurio sam, gledaj, ne može mi ništa. I BAM! O ne! Ja, lansirao sam se, ne. Vrati ga nazad, o ne. Lik mi trubi ladno, ha. Ajde ga pošaljemo napred. Ovaj nije toliko težak da ga pošaljemo. Hasta la vista. Ja je opet titan da oborimo. Ajde, radi. Oh my god. Nijemo dovoljno snage. Titan je izgleda jako težak avion. Vidi ga ovaj. Boom headshot. Nema ih više. Loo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 
Damn, man! Oh. Ovdje je Titan, gledaj, ovaj pored Titana bukvalno bio ovaj ovdje čovjek. E, više ga nema. I Titan Lando nije eksplodirao. Damn, brate. E, to, ko neka rampa, poslan ga u vis, sad će radi stuntove lik. Gde? Lik leti, evo ga na mapi, gledaj, koliko leti lik, nisam ni provalio. Baš je leteo. Morate priznati je. Ajmo, Titana da oborimo već jednom. Ovi Titan, čovječe, nisam uspio da ga... Ajmo, opa! Vidi ga, ubio je ovog pored njega. A helikopter je opet na isto mesto. Pomerili ga ladno. Ajmo, ovo ćemo, opa! Otkinuo sam u rep. Ode helikopter. Žurio sam, opa, dvostruki kill, ej. Dvostruki kill. Oh my god. Evo ga još jedan, ali ovo je čovjek običan. Bam. Ajmo na rampu i ovog lika. Žurio sam. Jao, što leti. Što leti lik. Ajmo ovog sad. Žurio sam. Opa, nema te. Gledaj, sad će sve da rastvori tamo. Opa, prošao. Tu se naštekirali, gledaj koliko ih je. Evo ga ovaj, Oh my god. Stavno govorim oh my god, ne znam zašto. Ajde. Zglavio sam se, manjmunčine jedne. Evo ga ovaj. Opa, lik nije ni puko, evo sad je puko lavno. Evo ovog. Nemate.
Šta će ovaj, ej? Žurio sam. A njega, nije ni njega baš lako, ej. Au, lik je kroz ovo puko, ej. Kroz ovog. Eksplodirao je. Sad ću helikopter bukvalno da probam njega da pošaljem. Ajde da vidimo da li će raditi. Eksplodirao je odmah, čoveče, nije dobro, nije dobro, nije dobro. Žurio sam. Nemam ja dovoljnu silu da pomerim tank. I tank je ubio ladno svog lika. Opa! A jeste, neće ovo da radi kako treba. Oh my god. Tri tanka, tri tanka, tri tanka, jojojojoj. Bolje mi je begam odavde. Ladno nisam uspeo da uradim. Ajme, požurio sam, ček, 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 ček. Čekaj, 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 čekaj. I... opa! I... i sad gore. I sad gore. Pobegli smo. Da udarim helikopter za malo, ej. Za malo heališ da udarim, joj. I bzzz, sletanje. Tako da, aj, tu ćemo da odjemo klip, znači... to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste se svidjeli, tako da... ljudi, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!